Da, mogli ste da vidite koja je to sledeća tema kojom ćemo se baviti. Milioni ljudi širom sveta pogođeni su ekstremnim vremenskim pojavama koje dolaze u raznim oblicima. Uragani, tajfuni, cikloni i tornada često uzrokuju olujne vetrove, poplove i teška oštećenja. Tri dana nakon stravičnih poplava koje su pogodile Valensiju, broj žrtava je sve više raste i dostigao je broj od 205 nastradalih. Na hiljade ljudi je bez struje, odsečeno od sveta. Njihovi automobili, kuće i stanovi su nestali, a svoje utočište ne znaju gde da traže. O biblijskim poplavama sa kojima se svet sve više i češće suočava, mi danas razgovaramo sa Nedeljkom Todorovićem, meteorologom, i Anom Vuković-Vimić, klimatologom. Iz Valencije će nam se direktno uključiti u program Dragana Ristić. Ja se nadam da Draganu imamo na vezi. Još uvek ne, ok, dobit ćemo tu informaciju, pa ćete čuti njene utiske. Ana, ja pitam vas šta se dogodilo, konkretno želim vam naravno dobar dan i dobrodošnicu u emisiji Koliko dan može biti dobar sa ovim informacijama koje stižu iz Novog Sada. Nije dobar period ni za ljude u Španiji, konkretno u Valensiji, ali nas da smo o tome razgovarali ovde stajući na ledu i vi ste kao naravno veliki profesionalac u svojoj oblasti prosto najavili jednu dinamiku kojom će se ove stvari odvijati. Znamo šta je posledično, ali šta je uzročno? Pa, sad možete čuti od mene neku širu priču, ali sad imamo i kolegu profesionalca iz prognoze koji može lepše da objasni sinoptičku situaciju. Naime, topla atmosfera je ponela mnogo veliku količinu vodene pare i kada je naišla na kopno, izlučila se velika količina kiše. To je najjednostavnije rečeno. Problem je u tome što je ta količina vode pala u jako kratkom roku, umesto da je raspoređena, ta količina inače treba da je raspoređena tokom cele godine. Znači, toliko je jaka bila kiša i ja bih zamolila kolegu koji je profesionalni prognostičar da objasni možda bolje tu sinoptičku situaciju koja je dovela do toga. Evo, hoćemo, ali ćemo se vratiti generalno na klimatske uslove. To mi je važno jer Španija u nekom smislu, vaše kolege iz čitavog sveta skreću pažnju, a vi ćete mi reći baš na Španiju, a to je i gošće danas kada sam se čula sa njom rekla, postoji ta specifičnost baš za Valensiju da je, ispravit će me ona ukoliko grešim, ali 60. godina zapravo već morala da bude iz samog grada Valensija izmeštena reka, jer te godine se dogodila jedna velika poplava. Pitanje pošumljavanja takođe je važno kada govorimo upravo o predelima za koje postoji mogućnost da se ovako nešto dogodi, a mi imamo sada u suštini mnogo betona, ne samo u Beogradu kako mi to, kako percipiramo, već i u mnogim evropskim gradovima. Ali evo, sa te hidrometeorološke strane, baš tako, je li ovo očekivano? Je li se zna da će u ovoj dinamici da se dogodi ili to nikad ne možemo da predvidimo? Teško je prognozirati ekstremno velike količine padavina, koliko god se prognostičari, ne kažem, trudili i modele koristili raznoraznih izvora. Međutim, ovde su okolnosti specifične kao što je bilo, evo sad ću da poredim odmah, kao što je bilo pre mesec dana u Hercegovini i u Bosni. Znači, u takvim okolnostima kad za kratko vreme, na relativno malom prostoru, bude jake kiše, pljuskovo i tako dalje, voda sa padina planinskih se slije u doline koje su ponekad i bez vode, tako kažem, suva korita, ali i one manje rečice. Znači, ta sva voda sa velike površine slije se na usku područje i normalno se onda još pri padini, to je silazno i putanji tog terena, mora bujica dogodi. Znači, to je redovna pojava svuda u svetu, uključujući i naše područje, uključujući sada i područje Španije. Nije bilo samo padavina u Valenciji i okruženju, nego je bilo i u Sevilji i u Malagi. Znači, čitav taj južni i jugoistočni deo Španije je bio lokalno, bilo je kiše, ali lokalno su bili jaki pljuskovi, gde su oni uzrokovali i van Valencije daleko veće probleme nego u samom gradu. Da, sam grad skoro da ovo nije u toj meri ni osetio, to će nam... Do njih je došla onaj poplavni deo, tako da kažem, talasa, ali najveća količina bila nekih 50-80 km zapadno od Valencije, ako pričamo o tom regionu, gde je prema onom jednom mernom podatku koji sam ja onako na brzinu video, da je u toku jedne noći palo, ili nepun dan, nije ni bitno, ali u jednom toku noći palo je negdje blizu 200
litera po kvadratnom metru, ali verovatno, to je samo jedno merno mesto, ali sudeći prema karakteru padavina, pljuskovite, jake padavine, verovatno je u tom regionu bilo ponegde i više. Ja mogu da procenim grubo na osnovu one bujice, one mase koje se slivale, da je bilo negde verovatno i 300-400 litera po kvadratnom metru i da je to polugodišnja količina. Ali za Španiju je karakteristično da imamo suvi letni topli period negde od aprila do septembra, eventualno oktobra, a u hladnom delu godine, znači od novembra pa negde do marta, aprila meseca imamo kišnu varijantu, isto kao kod nas u oblasti Jadrana, u Grčkoj i Turskoj. Znači to je karakteristika klime, to je vremenskih prilika u tom klimatskom regionu. To je dobar šlagvort, zato što mi imamo sada u Španiji jedan novi vetar, moglo bi se tako reći, oni su ga prosto detektovali i upravo na tim visokim temperaturama prosto je bilo neizdrživo ovoga leta u Španiji, pa i turistima, ali prvenstveno lokalnom stanovništvu. Zbog čega je Španija važna i zašto klimatolozi skreću pažnju na baš promene, klimatološke promene koje se dešavaju, da se one negde možda najviše oslikavaju u evropskim zemljama, baš u Španiji? Pa ne mora da znači da je baš u Španiji i to je sad koja priča dođe najviše do javnosti. Svuda su te promene i učestalija pojava nekih ekstrema važna, zato što zavisi koliko je to podneblje pripremljeno za te ekstreme. Španija je imala, da kažemo, to vruće leto i čim je velika vrućina, odmah mogu svi odmah da smatraju da je pojačana i suša. A onda dolazi do javnosti jakih padavina, što je opet lokalno se desilo, manje više, i to je ta, što je važno da isto jedna posledica ovaj promjena, jeste da se povećava klimatska varijabilnost. Znači da se skače iz jednog ekstrema u drugi. Španija, kad su visoke temperature kod nas, možda može, razumete, da se hoda. Oni već pređu tu graničnu vrednost koja je opasna po zdravlje. I to je ono što ističe njihove vrućine. Sada su padavine tolike da su im napravili ogromne bujice. Ali nije Španija najugroženija. Svi delovi su ugroženi zbog svoje različite pripremljenosti. Ja verujem da je Bosna u regionu gde se desile bujice isto vrlo ranjiva na ekstremne padavine, ali Je li to uvek bilo tako? Vi insistirate na toj nekoj vrsti vraćanja u prošlost, naravno prodavajući vaš stav koji mislim da često bude različit u smislu da su to intervali koji se ponavljaju. A kada vi klimatski to posmatrate? Pa ovako, ekstremni vremenski događaji se jesu dešavali u prošlosti, ali njihova učestalost raste. Znači, kada analiziramo klimatski i kada uradimo milion i jednu procenu iz dalje prošlosti u dalju budućnost, zašto imamo merenja, šta je izmodelirano i tako dalje, sve moguće podatke, nijedan signal nije nađen da je kontra. Znači, svi ekstremi se povećavaju, plus klimatsko stanje, to plotno celog klimatskog sistema se premešta na neki drugi nivo. Znači, zagreva se i dalje su mogući ekstremi, ali variranje oko srednje klimatske vrednosti postaje veće. Sve jeste toplije, ali variranje, i to su ti ekstremni uslovi. Sad ćemo, pričat ćemo još, nego samo dajemo prednost, nisam znala, imala sam prvu informaciju da nismo uspostavili vezu, tek sad saznamo. Prostite, ukoliko ste čekali, važno nam je da budete s nama ovog popodneva tu. Dobar dan, evo nekoga direktno iz Valencije. Sada smo konstatovali da nekako sam grad, i to smo vi i ja razgovarale, da sam grad zapravo nije toliko, nije ova zapravo poplava ostavila toliki trag koliko na neke obode grada, ako bismo tako mogli da objasnimo tu poziciju svega što se dogodilo. Ali bolje recite vi, ja čak nisam ni bila u Španiji, pa ne mogu baš ni da zamislim. Naravno, dobar dan. Jeste, pa ono zapravo što se sve dešavalo u samom gradu Valenciji, bukvalno mi nismo ni primetili da se nešto tako dešavalo u našem okruženju. Znači, to je pored kiše i nekih
vetrova, nije bilo ništa tako strašno, tako da smo se mi zapravo preko vesti uključili, videli sve šta se dešava ovde. Znači, pričamo o nekim mestima koje su pored Valencije na nekih 10-15 kilometara, što je relativno blizu, ali sve se to dešavalo i jako brzo i na kraju su bukvalno mene obaveštavali o tome šta se dešava tu na domak, jer stvarno je situacija jako, jako složena i najnovije vesti koje su sada baš bile u 3 sata govore da ima preko 200 preminulih i da, za sad što su imaju informaciju i šta će biti u budućnosti i kako, vidjet ćemo, ali baš je vrlo, vrlo složena situacija. Ispričali ste mi jednu priču danas i ja ću je podeliti nekako, nadam se da mi nećete zameriti, prosto čuli ste se sa prijateljicom koja je lekar, jedna starija gospođa je bila u tom manjem mestu, ona je imala problem sa visokim šećerom, odnosno dijabetičar je, i zapravo poplava vode njoj odnela lekove i onda je ona na taj način u nemogućnosti da uzme svoju terapiju postala i žrtva ovih poplava. Apsolutno, to je samo jedan od primera, stvarno ih ima nažalost previše, očekuje se malo više i da se vojska u sve to uključi, da pomogne oko čišćenja i jednostavno dostavljanja ljudima pre svega vode i hrane i lekova, ono što je najbitnije za starije osobe, ali ono što je za sada stvarno jako pozitivno i da gledamo, svi smo na to ponosni da dosta ima civila koji hoće da pomognu, odlaze, organizuju se u grupama sa svim potrebnim priborem za to, tako da za to stvarno ta solidarnost se pokazala u velikom stepenu i jako je fascinantno videti pored tih gradova kako su Kolaj jedan na drugim, znači bukvalno kao što je tako na slincima i da su ljudi bukvalno bez krova nad glavom, tako da je sa te strane, ali ima ljudi stvarno, pogotovo što je evo i danas praznik i mnogi su odlazili i organizovali se da pomognu ljudima kojima je to stvarno u ovom momentu neophodno. Koliko ste dugo u Španiji, koliko dugo vi živite u Španiji? 20 godina. Je se dešavalo ovako nešto u prethodnih... Da, je se dešavalo nešto ovako nešto u prethodnih 20 godina? Da se vi sećate? Ne, nije. Jeste, da je bila velika poplava 1957. godine. To znamo. Kada se zapravo izmestilo korito reke, jeste, i onda zapravo to novo korito reke je bilo van grada, koje se sada sa ovolikom količinom vode prelilo, srušili su se mostovi i tako dalje, i sva ta voda je zapravo prešla i ugrozila ta okolna naselja oko Valencije, najugroženije prema sadašnjim informacijama Alfafar, Sedavi, koji su, kažemo, nekih 10-15 km Valencije, što su bukvalno naše komšije, znači od tih 57. ovakvih poplava nije bilo. To sam htela da čujem, mislim, htela sam da čujem ošte zaključak kakav je. Veliko vam hvala, mnogo nam je značilo i uvek je drugačije kad je čovjek na terenu i kad nam dočara ono što se dešava. Hvala što ste bili spremni da govorite za našu televiziju i emisiju Svako dobro. Svako dobro. Šta zaključujemo sad o tim intervalima, ako sad da čujemo da u prethodnih 20 godina se nisu dešavale ovakve poplave? Nema veze što se nisu dešavale, znači radi se o tome da će se te količine padavina koje mi zovemo, na primjer, stogodišnje padavine po kojima se dimenzioniše izgradnje infrastrukture, se u stvari povećavaju. Znači, to su ekstremne padavine gde moraju da se uzimaju u obzir da će biti veće količine padavina kada nešto gradimo, kada planiramo upravljanje vodama i tako dalje. Ovde se vidi da narod niti je spreman, niti je upozoren na vreme i da je loše upravljanje vodama, znači potpuna nespremnost, a to kada uporedite sa stanovništvom, na primjer, na Floridi, kad smo prošli put pričali o uraganu Miltonu, tu su već spremniji i milioni ljudi se evakuišu. Znači, znaju šta da rade, Evropa još nije dostigla taj nivo pripremljenosti. Što je nekako i logično, jel da? Da nismo u neiščekivanju ili kako? Prvo da kažem da veliki broj žrtava u Španiji je posljedica pre svega velike gustine naseljenosti, za razliku u Bosni i Hercegovini, isti ambijent. Znači, na nekih 20-30 km od Valencije postoje planinski predeli sa nekih 1000 metara visine,
nadmorske visine, te padine su prilično oštre, kao i što na jugu Španije oko tamo Sevilje i Malage postoji planinski venac planina koji dostiže i 3500 metara. E, to su idealni uslovi za bujice. Sad, ovo što ste malo čas rekli, znači, da. U kom mjestu će se... Ali nevolje u tome što, kao i kod nas i mnogim drugim državama, ljudi prave objekte ili za stanovanje ili za privredu neposredno uz rečna korita. Reka mora da živi, njoj mora se da oduška. Znači, ovo je rečica, ovo nije neka velika reka, ovo što ide, protiče iz brda pa dolazi do Valencije, ali je usko korito. Vidite da onaj mostić koji premošćuje taj jedan, tu neku rečicu, nema ni 10 metara, razumete? A sve su okolo beton, asfalt, zgrade i tako dalje. Voda nema kuda. Ona mora nositi, dobije na ubrzanju. To je zakon hidrodinamike, znači sto suženije, ti brže ide voda i normalno da će kad tad i jače je snaga, pa da. I kad tad će da se ponovi. Možda neće na istoj lokaciji, ali na sličnom ambijentu negde drugde. Bilo gde u Evropi, da kažem i u svetu. Šta je sad kada govorimo o vašim kolegama iz čitave Evrope, hajde tako da kažemo, ili sveta, na čemu je fokus? Mi sada imamo već zaključke određenih stvari, ali pretpostavljam sad implementiranje, pa onda delanje, ili od toga neće mnogo biti, ili ćemo se mi prepustiti kao ljudi. Počeli smo emisiju danas, politička je priča bila potpuna, ali su ljudi rekli, nismo bili dobri prema prirodi, pa evo sad nam priroda ovako vraća. Tako da postoji u svesti ljudi koji možda ne mogu profesionalno kao vi da nam objasnite šta je, ali to neko osjećanje i možda i najveći strah kakav će biti odgovor prirode. Odgovor prirode se zna otprilike kakav će biti do sredine veka i koje su projekcije za koji region. To države vode računa da rade procene da bi uradili adaptaciju, odnosno ublažavanje ovih rizika koje rastu. Međutim, izveštaj poslednjih Ujedinjenih nacija govori da prosto politike nisu uspešne i dovoljno ambiciozne za ublažavanje klimatskih promjena, odnosno za smanjenje emisija gasova sa efektom staklene bašte. Da bi ono što, kada bi svi uradili, svaka zemlja ono što su obećali, što se radi preko, te procene se rade preko državnih dokumenta koje usvoji vlada i podnese konvencije klimatskih promjeni klime Ujedinjenih nacija, onda se sve to izračuna i kaže se, aha, sadašnje smanjenje, ako svi ispune šta smo obećali, mi ćemo eventualno uspeti da se zaustavimo globalno na 2,7 zagrevanje. Klimatolozi kažu to nije dovoljno, zato što će se preći takozvane tačke preokreta, kada će klimatski sistem nastaviti da se menja u potpuno neko drugo stanje, a to će uticati na celu našu životnu sredinu, na morske i vazdušne struje i traže da bude ambicioznije, da se zadrži ispod 2. Međutim, ono što najnovije procene pokazuju da čak i te ambicije teško će se ispuniti, koje su najpre obećane, nego da će biti 3. I sad mi se tu već, čim se uđe politika u to, mi se tu sad već gađamo srednjim temperaturama kao da smo na pijaci, kao da su to neke stvari pregovora. Planeta, u stvari naš klimatski sistem, je jako osetljiv. Ovo što je odreagovala globalna temperatura je na te emisije gasova koji nisu otrovni. Nikada njihova emisija nije bila pod kontrolom. Znalo se šta će se desiti još pre 100 godina. Naučnici su upozoravali, ali nisu znali da će se tako naglo desiti, jer nisu predvideli tako brz tehnološki razvoj. Jeste. I to generalno u naučnom svetu nije toliko iznenađujuće. Međutim, globalne politike uporno trude se da ne vide. Pa ne vide, ali su neuspešne. Za sada nije... U sprovođenju. Da. Odluka koja se na tim zvaničim velikim skupovima. Kako se sada, kojim trendom sada idemo, nije dovoljno ambiciozno da bi se stabilizovale te klimatske promjene, a vrlo smo blizu tačkama preokreta, koja je jedna druga priča o kojima možemo neki drugi put da pričamo. Tačke preokreta već zvuči onako zanimljivo da ih otvorimo jednu, a po jednu... Kako vidite, jer ćemo mi sad, evo, da se vratimo na lokal, uslovno rečeno, jesmo ostali zatečeni, također je važno i ovo što Ana kaže, da ljudi budu dobro informisani, da bi znali kako da odreaguju, ali često ukoliko niste bili u toj situaciji, možda niste spremni ili kao, ma neće to biti tako strašno, onda vam se ovako nešto dogodi. Ostavilo je naravno utisak na nas ono što se dešavalo u Bosni. Kakva nas zima u tom smislu očekuje, da li uz padovine, da li će uopšte biti snega, večno pitanje novinara, površno pitanje, da znam, zato vam ga i
pretpostavljam. Šalim se malo, nego ne iznese hjaknu ove toplo prošle sezone, odnosno zime. Nije bilo zime da nije bilo snega. Makar ga je bio jedan centimetar, ali ga je bilo. Bilo ga i pola metra u Beogradu i više i tako dalje. Nekada davno. Dobro, dobro, to će da dođe na red. Doći ćemo ponovno na red. Samo se ne zna kada. To je ono. Znači, ne mogu tako dugoročne prognoze da budu pouzdane i da možemo ubedljivo da pričamo biće, ne znam šta, jaka zima, biće veliki sneg i tako dalje. I ja, zašto postoji ta potreba? To ste vi verovatno primetili u novinama. Neviđena zima, okovani ledom ćemo biti. Šta, kakav se tu... Pa izvor je, zavisi od izvora koji je dao. Hoću reći... Jel vas nervira to kad vidite? Pa ne da me nervira, nego mi je žao što se zloupotrebljava u stvari naša struka. Eto, to je ono. Mislim, a vi kažete, ne samo od medija, nego nekih pojedinaca koji nisu iz struke. Da, a vi to kažete ja govorim javno već duže vreme. Da, tako da znamo lik i delo. A recite mi, ajmo bar jesen, jel za više kiša, više padavina? Ne, nastavljamo sa lepim, prijatnim vremenskim prilikama u novembru, tipična jesen. Od nedelja će biti blagi pad temperature sa nekih vrednosti, sada 18, 19, 20, za nekih 4-5 stepeni će biti niže sljedeće sedmice. Tako će biti one maksimalne reda veličine onih prosečnih vrednosti, ajde da kažemo negde između 10 i 15, ako uzmemo celu Srbiju, možda Beograd 13-14, pa onda negde tek oko sredinom meseca, možda negde oko 14. 15. decembra, to je, ovo izvijem se, novembra, to je sad moja malo hrabrija projekcija, tako da kažem, na osnovu ja pratim obrasce vremena iznad Evrope i njihove mogućnosti promene. Nema znači značajnije promjene u smislu ozbiljnije promjene vremena. Šta mislim ozbiljnije? Jače zahlađenje, više padavina, da ne pričam i sneg. Znači negdje sredinom novembra bilo bi još jedan diskretan pad temperature. Znači tako da bi možda maksimalne bile, ajde da kažemo, oko 8 ili 10 stepeni. Sa vrlo malo padavina u jednom ili dva dana i eventualno u višim planinskim predelima iznad 1500 metara bude malo snega, toliko da se zabeli samo. To je znači ona hrabra prognoza za 15 dana. Dobro. Ali sudeći prema ritmu, mislim da će veći deo novembra da bude ipak nadprosečno toplo. Opet toplo. Pa, dobro, nadprosečno. Dobro, Nedeljko, vi vidite, vi ostanite u vašoj nevericu. Kad se sabere sve, kad se nađe rezultat na kraju meseca, tako bi trebalo da bude. Da, ja nešto se sećam tih kiša dok sam bila u školi i pisala neke sastave, kiša stalno već od septembra, pa je bilo tog martila. Doći će nam i kiša, da vam ja kažem. Pa toplih jakni pakijak čizama, pa svega toga nešto prolazimo bez toga posljednjih godina. Znate šta, ja bih dodala samo, znači, klimatske promjene ne znači zagrevanje, mnogi ljudi greše, ne znači da neće biti snega. Zato... Nego ga nema, ali dobro, ne znači da. Nedeljko govori doći će, naravno. A bojazan je da zapostavimo naše sisteme koje imamo za čišćenje ulice. Znači, to nikako. Zato što u hladnijem delu godine ima tendencija povećanja padavina. Vidite da su sve jači ekstremi. Ti ekstremi mogu da se dese i zimi. Što znači, može da bude i ekstreman sneg. Ono što analize klimatskih promjena pokazuje jeste da je prosečno zadržavanje snežnog pokrivača kraće. A to znači kraća sezona skijanja, razumete, manje vode da se otopi, da natopi zemljište, da spasi od letnje suše, ali ne znači da snega neće biti. Znači, možemo imati i jače vejavice, ali to su sad neki kraći periodi i manje zadržavanje. Prošla zima je baš ono, bila em sušna, em toplija, tako da, da, bukvalno što je to, ne sjećam se da je bila zima. Veliko vam hvala što ste bili gosti. Idemo dalje, nekako malo smo i pod ovim utiskom ove tragedije koja se dogodila, pa nedostaju reči, ali evo, to je naravno urednički tim behind iza nas. I evo, ja se zahvaljujem i Ani i Nedeljku, zato što su nam pomogli da bolje prosto razumemo šta se dešava i pozvali nas ponovo na odgovornost. U svakom slučaju je to ono što je neophodno. U Srbiji će sutra biti dan žalosti povodom smrti i stradanja građana zbog urušavanja konstrukcije železničke stanice u Novom Sadu. Vlada Srbije proglasila je 2. novembar za dan žalosti na osnovu zakona o obeležavanju dana žalosti u Republici Srbiji. Ovim zakonom je predviđeno da se dan žalosti proglašava, između ostalog, zbog naročito teške nesreće koja za posledicu ima smrt, ranjavanje ili teško oštećenje zdravlja većeg broja ljudi. Gradonačelnik Novog Sada, Milan Đurić,
proglasio je trodnevnu žalost na teritoriji tog grada, koja će početi sutra. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je da je u padu nasrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu poginulo 11 osoba, a da je troje ljudi spaseno. Dačić je dodao da ispod ruševina verovatno ima još tela. Ovaj broj poginulih sigurno neće biti konačan, rekao je Dačić. Vršilac dužnosti direktora Kliničkog centra Vojvodine Vesna Turlukov izjavila je da su tri osobe u vrlo teškom stanju dovezene u urgentni centar, od njih dve žene osobe koje su izvučene iz ruševina i nalaze se u operacionoj sali. Izvučena je devojčica koja je bila pod ruševinama. Neću da udar.